Nažalost, nismo dobili utakmicu, mislim da smo zaslužili više u ovoj utakmici. Ono što je osnovno i što mislim, ono što sam rekao igračima u slačionici, nemamo čega se stidimo, mislim da smo pružili jednu dobru partiju večeras. Napravili smo par individualnih grešaka i nažalost nama se već duži period ponavlja jedna stvar da protivnik sve to kažnjava i otvaramo utakmicu onako kako to nije dobro za nas. Međutim, prvo, naročito drugo poluvreme, to je model kako mi želimo da igramo. Nismo bili možda dovoljno dobri u završnici, kao što ste sami videli, da smo imali puno više situacija, završimo napade, ali nismo uspeli u tome. Kažem, ne mogu budem nezadovoljan i odnosom igrača. Misle su igrači dali, ako je do sada možda nekad zamerno da nisu dali sve od sebe, večeras su pokazali kako se bori za dres Srbije, ali nažalost nisu bili nagrađeni za, po meni, jednu dobru partiju. Da li ste očekivali vi? Ekipu, uspeli smo da neutrališemo sve njihove opasne stvari. Ako se setite na utakmicu u Beogradu, mislim da oni danas, naročito u tom drugom poluvremenu, nisu dominirali, nisu bili bolji u posedu lopte. Uspeli smo da tu budemo kvalitetni od njih. Kaže, ne mogu zameriti ni jednom igraču ništa, sam čak naprotiv. Šanse jesu minimalne, ali dok postoji, kao što sam i prošli put rekao, dok postoji matematička šansa, nećemo priznati. Pa, mislim da do 12, da je opet taj kao u Portugali ista situacija se dogodila, da je jedan period utakmice koji smo mi u suštini kontrolisali, nismo imali puno problema, primili smo gol posle prve greške, u stvari mi smo prvo poluvreme sve probleme imali na pozitivne tranzicije ekipe Danske, to jest u situacijama kada smo mi trebali da završimo napade, kada je ta lopta bila blizu 16 metara, nismo imali završni pas, posle toga su se događali problemi. To je ono što mogu jedino zamerim. U prvom poluvremenu nismo završavali napade, imali smo situacije da završimo napade, hteli smo jednostavno dajemo taj završni pas u nekim situacijama po meni u kojima se ne daju, već morali smo biti mnogo brži i brže reagovati. Tako da se stvara jedan utisak da to prvo poluvreme nismo kontrolisali, jurili smo brzo izjednačenje, nismo uspeli doći do toga, ali to opet kažem, kvalitetna ekipa Danske, ne smemo ni to zaboraviti. Mislim da ono drugo poluvreme je možda i nadoknadilo sve naše propuste, ali nažalost nismo uspeli da dođemo do gola posle nekoliko izrazitih šansi, imali smo i prečku. To je fudbal. Mnogo u celim ovim kvalifikacijama, mnogo nekih stvari nam se događa onako kako ne treba se događa jednoj ekipi, ali tako je krenulo, vidjet ćemo dokada će trajati.